Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Danas pričamo o 3 nova proizvoda na tržištu, u pitanju su proizvodi za stilizovanje kose brenda Nivea. Oni su odnedavno na tržištu, međutim ja sam ih dobila pre nekoliko meseci da bih stigla da ih upoznam i da mogu da vam kažem šta rade i da li je tačno sve ovo što na njima piše. Ok, znamo da na tržištu ima mnogo proizvoda za stilizovanje kose, pa hajde da pričamo šta je ovo i po čemu se razlikuje od nekih drugih. Prvi je sprej za volumen, stvar koja je meni uvek neophodna, zatim je sprej koji služi za definisanje lokni na kosi i sprej za ispravljanje. Ruku na srce, od ovoga sam imala najmanje očekivanja, a na kraju se ispostavilo da nešto što koristim gotovo svakodnevno. U nastavku ovog videa ću vam pokazati 3 frizure koje smatram da su vrlo brze, da su vrlo lagane. Ja nisam prirodno talentovana da pravim neke specijalne frizure, mislim da znam da napravim da moja kosa deluje uredno, zdravo, negovano, međutim neke zanimljive frizure prosto je nešto što meni ne ide od ruke, kada gledam neke tutoriale ne ide mi da to sprovedem u delo i onda obično odustanem. Nadam se da će ovo što ćete videti u nastavku vam prosto približiti da zaista za nekoliko minuta možete da napravite frizuru kojom ćete biti zadovoljni, što je došlo lepo vreme, pa samim tim neki imamo potrebu da izgledamo lepše. Šalu na stranu, kada dođe lepo vreme, ja imam veću potrebu da sredim frizuru zato što zimi mnogo je vlage, mnogo je kiše, snega, kapa i prosto nešto mislim da džaba sređujem frizuru. Takođe sezona matura, ukoliko planirate sami sebi da pravite frizuru, mislim da bi možda u nastavku mogli da vidite nešto što je vama zanimljivo. Da prođemo šta razlikuje ovaj proizvod od nekih drugih. Na tržištu u velikim slovima, odnosno velikim brojem 0% alkohola. Alkohol u proizvodima za stilizovanje kose je divna stvar ako planirate taj proizvod da koristite jednom u nekoliko meseci ili za neku određenu specijalnu priliku. Međutim, ukoliko planirate ili inače koristite te proizvode svakodnevno ili više puta dnevno, budite sigurni da ćete videti pogoršanje u stanju vaše kose, posebno ako je vaša kosa prirodno suva, blajhana, farbana, prosto na bilo koji način oštećena. Velika količina alkohola često na glavi će sigurno prouzrokovati još oštećenja. Zato je sjajno što ovde nema alkohola. Takođe, druga stvar, vrlo prijatan miris, nema onog momenta da morate da otvarate prozor, onog momenta kada naprskate sprej na kosu, zaista ga ne osjećate u vazduhu, bukvalno je kao para. Šta je važno da znate kod proizvoda za kosu koji nemaju alkohol, njima je potrebno malo više vremena da se osuše. Kada imaju alkohol, ti proizvodi se momentalno uhvate i to je to. Kada naprskate bilo koji od ova 3 spreja, imaćete osjećaj da ništa nije uradio i da je samo mokra kosa. Samo joj dajte minut ili 2 da se osuši i onda ću raditi svoj posao. Najveća prednost ovoga jeste što zaista možete koristiti više puta dnevno, budući da ne oštećujete i ne isušujete svoju kosu, možete zaista dodavati proizvod. Sa druge strane, posebno ovaj za volumen je mene oduševio zato što možete zaista napraviti ozbiljan volumen na kosi, međutim kada na kraju dana dobro iščetkate kosu, ona se vraća u prvobitno stanje. Postoje naravno ti sprejevi koji će zaista ozbiljno da ukrute i to je odlično za neke posebne prilike specijalne, ali tada znate da onog momenta kada dođete kući morate oprati kosu jer ruka ne može kroz nju da prođe. Kod ovih stvari toga nema. Dakle, ako svakodnevno koristite proizvode za stilizovanje kose, mislim da su ovi sprejevi odličan izbor. I da ja više ne bih dužila, ostavljam vas da vidite kako da na brzinu, i kad kažem na brzinu to zaista mislim, bukvalno za nekoliko minuta, one frizure koje svakodnevno nosite, koje su vam potpuno prirodne i potpuno normalne, učinite nešto drugačijim. Dobro, počinjemo sa mojom standardnom frizurom, a to je jednostavno vezana kosa. Ono što je moj problem i znam da je problem mnogima od vas jeste ovo. Ona bebeća kosa, posebno onog momenta kada operete kosu koja osušite, barem ja ako sam ne daj Bože legla sa vlažnom kosom, probudim se ujutru kao Einstein izgledom. Zato nam treba sprej za ravnanje. Promućkamo ga naravno i naprskamo ceo taj deo koji je kritičan, uključujući i ovo. Ono što je divno je to što su trenutno vrlo aktuelne šnalice, tako da možete da dodate i njih. Ja neću, budući da ću stavljati maramu, neko imam utisak da je to previše i jedno i drugo, barem za moj ukus. Sada kada smo ovo naprskali i začešljali, moj savjet je da koristite neki češelj ovog tipa, dakle oštar i gust, da bi mogao lepo da povuče svaku dlaku. Ostavimo pola minuta do minut da se dole posuši, onda skidamo rep i vezujemo ga opet, ovog puta lepo. Slobodno možete dodati tamo gde je malo neposlušnija kosa, ja konkretno ovih delova oko ušiju imam malo više tih kraćih, pa im treba pomoć. To je ono što je prednost kod ovih sprejeva, to što nemaju alkohol, samim tim možete ponavljati koliko god puta u toku dana želite, nećete oštećivati svoju kosu.
Frizura koju sada pravimo nešto što je potpuno slučajno nastalo. Laki i ja smo bili na slikanju, bio je jak vetar, raščupao mi je kosu i jako mi je loše izgledala. Ja sam kući zaboravila gumicu za kosu, što znate da je za mene ozbiljna trauma, jer mislim da mi je 80% vremena vezana kosa. Kopala sam po torbi sa stvarima za slikanje i ono što sam našla je bila ova marama. I iskoristila sam nju da vežem kosu. Toliko sam bila zadovoljna koliko je taj mala stvar koju sam uradila promenila kompletan moj izgled, da od tada prilično redovno koristim marame. Dakle, nju sam ispresavijala da bude prikladnog oblika i sada ponovo vezujem kosu. Ukoliko je potrebno, možete i sada dodatno negde zalizati i pretegnuti stvar. Takođe, ukoliko vam je kosa prilično ako naelektrisana i razbacana na sve strane, slobodno sprej možete koristiti na dužini. Potpuno istim principom, dakle, naprskate i očešljate. I naravno, final touch je marama. Naravno, na internetu možete naći milion načina kako da je vežete. Ono što se meni najviše dopada je upravo ovo, dakle, najobičniji čvor gore i da ostavimo ove dijelove da vise sa strane. Nekako mi iz svakog ugla lepo izgleda kosa. Takođe, druga opcija, naravno, su neke mašne. Možete isplesti pletenicu sa ovim maramama i svojom kosom, dakle, kada ste uredno začešljeni, odnosno kada je kosa glatka, zaista sa repom možete raditi šta god vam padne na pamet. Ako ste pomislili na šta tačno mislim kada kažem možete isplati pletenicu sa maramama, mislim bukvalno to. Naravno, ako vas zanima da pravite ovako nešto, onda vodite računa da uzmete marame koje su, kada se puste ovi krajevi sa strane, koji su duži od vaše kose. Frizura broj 2, još jedan od mojih favorita kada je onako dnevno spremanje u pitanju. Dakle, kosa oprana, sad ili ispeglana ili prosto imate sreću da vam je prirodno ravna, međutim meni ona nekada ovako bude dosadna, prosto mislim da nije za neku posebnu priliku. Ono što ja volim da uradim jeste da u nju dodam volumen i da onda uradim nešto. Šta radimo? Koristimo sprej za volumen, mućkamo. Ako imate posebnu priliku za koju hoćete baš da se potrudite, možete koristiti i češelj pa ići zaista sloj po sloj kose. U ovom slučaju, budući da ja spremam nešto što je dnevna varijanta, uzimat ću prosto onako kako mi se zalomi, jel, red po red. Možete raditi ovako, kao da je blago tapirate češljem. Ono što je definitivno lakše jeste da to radite rukama. Naravno, prskamo obe strane do lica i ne zaboravljamo deo kose pozadi. Bukvalno prolazim prstima kao kada je sušite, pa hoćete onako da zađete svuda. To radim i ovako. I nikada ne prskam direktno na deo gde sam izabrala da mi bude razdeljak, zato što ne želim da mi se previše nakostreši u tom delu. Divna stvar je to što ne osjećate apsolutno nealkoholni miris, već je vrlo prijatan. Ja sam evo sve vreme u zatvorenoj sobi sa zatvorenim prozorom da prosto ne biste slušali zvučne efekte s polja i nijednog momenta mi ne smeta. Dakle, ponovo dajemo minut, dva da se ovo osuši, onda ćemo da je namestimo lepo. Sad, ja jako volim kako moja kosa izgleda ovako. Ravna je, a opet je nekako puno volumena. Laki smatra da je meni ovako čupava kosa, ali kaže, meni se to dopada. Ono što možemo da uradimo da je učinimo prosto nešto drugačije, malo prepomenute šnjalice, nešto što je vrlo aktuelno, a što može od najobičnije frizure napraviti nešto posebno. Imate ih bukvalno svuda, tako da neću da vam dajem određene preporuke. Ukoliko vam se učini da ste možda preterali, da ste previše razbarušili kosu, uvek možete samo ovaj površinski sloj iščešljati da ga spustite, ali će vam i dalje ostati u korenu pridignuta kosa.
I prelazimo na treći proizvod, a to je proizvod za lokne. Odnosno proizvod koji će učiniti da vaše lokne duže traju ili da budu više definisane. Ukoliko imate kosu koja je prirodno ravna, glatka, onako lepršava, vrlo verovatno da vama lokne odmah kljoknu. Druga opcija, ukoliko imate kosu kakva je moja, to je ona gusta, oštra, prosto nekada, kao što vidite, zna onako da se sve spoji u jednu loknu, pogotovo ako ih uvijate sve na jednu stranu kako sam ja sada uradila, dakle sve na spolja, prosto sve to nekako zna da se poveže. Sad, postoji nekoliko opcija kako ovaj sprej možete koristiti. Jedna jeste da naprskate bukvalno celu glavu i da onda polako izvlačite pramen po pramen. Druga opcija, koja prosto je možda malo zahtevnija, jeste da uzimate pramen po pramen i da na njega prskate sprej. Na ovaj način ćete mnogo definisaniju situaciju imati, u smislu moći ćete zaista da vodite računa o tome koji pramen kako nameštate, ali će vam oduzeti malo više vremena. Kao što vidite, ja volim da to uradim sa ovih nekoliko pramenova bliže licu, zato što su to pramenovi koje najčešće dodirujem, samim tim oni najčešće prvi padnu. Ako, kažem, hoćete celu kosu, prosto malo da ponovo dodate volumen, ali opet da ostanu definisanije lokne, onda ćete na dužini isprskati. Gledajte da ne prskate direktno u koren, prosto da bi vam frizura više potrajala, budući da je ovo proizvod za lokne, a ne za koren. Naravno, sve ove proizvode možete međusobno mešati. Ako vam fali volumen, onda ćete prvo staviti sprej za volumen, a onda ovaj za definisanje lokni. Situacija je kao sa prethodna dva, dakle, budući da nema alkohol, potrebno je malo više vremena da se osuši. Kako je prethodna dva spreja, ni ovaj vam neće trajno ukrutiti kosu, u smislu da vi kasnije možete da menjate frizuru. Takođe možete da dodajete sprej. Ukoliko vidite, meni se to recimo dešava u ovom delu ovde, ako ima neku kapuljaču ili kragnu, prosto onako malo deluje ućebano, možete slobodno dodati još spreja, nećete ništa pokvariti. Ono što možemo da uradimo da ovu frizuru malo promenimo, učinimo neku romantičnu situaciju, jeste da uhvatimo ovaj gornji deo kose i da ga vežemo. Naravno, u skladu sa tim kakav je vaš oblik lica ili šta vi volite da nosite, dobra je ideja možda i da ovako izbacite par nekih ramičaka napred, prosto to onako hoće kod talasaste, kod loknaste kose da učini da kosa onako deluje opuštenije, kao majke mi probudila sam se sa full sređenom frizurom. Dakle, blago ćemo uhvatiti ovaj gornji deo, vezati nekom tankom gumicom zato što nije velika količina kose da bismo je lakše sakrili. Ja uvek volim da malo izvučem ovaj deo napred. Imate opciju naravno da stavite gumicu koja se ne vidi, koja je ona tanka silikonska. Druga opcija jeste da uzmete jedan pramen svoje kose i da ga obmotate oko te gumice, tako da izgleda kao da je niste vezali gumicom, već samo vašom kosom, koju ćete posle podvući ispod. I još jedna opcija koja je meni jako simpatična kod ovakvih vrsta frizure jesu šnalice. Ovo je šnalica koja ima crnu mašnu. Može se staviti i neka marama, ali moj savjet je da to onda bude neka baš koja je namenjena za kosu, neka mala. Budući da većina ovih koje ja imam su one koje mogu da se nose i oko ruke i oko torbe, prosto su nekako kabaste i mislim da pojedu pola ove frizure, mislim da ovako izgleda bolje.